FIFA World se gasi. Oda snimiti klip. I pozdrav svima ljudi, MC Lexiure sa kanala MC Channel i imamo jednu tužnu vijest za sve ljubitelje FIFA i Need for Speeda. Znači, gasi se Need for Speed World, FIFA World i gasi se Battlefield Heroes. Zašto? Pa ne isplati im se jednostavno. Ljudi sve gledaju parame, ja ne znam šta je, ništa im nije zabave, sve do para. Pa da se najviše izgubilo nek što je dobilo. Pa je zato što je bila free, a FIFA 15-14 se plaća. I ne znam što su to uradili, mislim su malo prokukali i... Znači bož. Ne snor. Evo ovdje piše ni snor. Pogledajte screenshot na početku epizode, što da vam kažem, taman ja sam počeo prije, možda 2 sedmice kad FIFA World, idem, imam engleski tim, svi se slažu, sve dobro, htio sam skupljati za kasida, samo da vidim sad da je to sve džabimo. Možda nabavimo nekako FIFA 15, ne znam, vidit ćemo. Pogledajte, dok traje snimat ćemo, da bi ja sad da vam kažem. I to je to sve bilo za ovaj epizod, ako vam svidio ovaj video, like, sub, share, ako nije isto, i se vidimo u sljedećoj epizod, do tada ostavljam lijepi ružnik, kako ćete, pa pa!